dan, dobrodošli u Dan uživo. Ja sam Tanja Veselinović. Na početku ukratko o glavnim temama u današnjem popodnevnom programu. Završeno današnje zasedanje Skupštine. Deo opozicije blokirao sednicu time što su prišli govornici i zviždali. Predsednik parlamenta Vladimir Orlić za sredu najavio nastavak rasprave o pojedinostima kao i glasanje za ministra privrede. Snimak nesreće na autoputu Miloš Veliki, kada se jedno vozilo kretalo suprotnim smerom, sudarilo sa drugim vozilom i zapalilo, šokirao je javnost. Mogu li se ovakvi događaji sprečiti i kako zakon tretira ovakve prekršaje? Zašto građani Srbije imaju petostruko više tužbi pred Evropskim sudom za ljudska prava od proseka? Šta je dovelo do toga da pravdu traže van zemlje, tužeći državu koja im nije omogućila da ostvare svoja prava? Ekspresan završetak sednice Skupštine Srbije, rasprava o više tačaka je gotova. Počela je postavljanjem poslaničkih pitanja, atmosfera je bila na ivici incidenta, opozicija od vlasti traži vanredne izbore, a rad parlamenta će, kaže, blokirati sve dok ne dobije odgovor od predsednika Srbije. Sanja Sovrlić je pratila današnji rad Skupštine. Sanja, sednica je bila burna, šta se sve dešavalo? Tanja, uglavnom su se mogli u skupštinskoj sali čuti s jedne strane zvižduci i povici opozicije i sa druge strane vlast koja opoziciju proziva za nasilje, tako da to bi ukratko mogao biti opis današnje sednice, a počelo je naime negde oko 9:30 najavom opozicionih stranaka, pre svega onih proevropskih, koje su rekle da im ne preostaje ništa drugo nego da svoje poteze radikalizuju i blokiraju rad Skupštine, s obzirom na to da još od sredine maja protestuju i organizuju proteste protiv nasilja, da vlast ni jedan od njihovih zahteva nije ispunila. Oni, kako su na toj sednici najavili, će svakako nastaviti proteste Srbija protiv nasilja, već sledeći je najavljen za petak u 19 časova, kada će šetati do zgrade televizije Pink, gde ukazuju na novi reality program Elita, protiv kojeg se zalažu, jer su i ranije rekli da se zalažu za ukidanje reality programa, a sada kažu imamo novi reality program uprkos obećanjima da će isti biti ukinuti. Međutim, ono što je bio ključan zahtev sa te konferencije opozicije u 9:30 jeste da oni traže da vlast raspiše vanredne parlamentarne, ali i beogradske izbore i da će oni, kako kažu, blokirati parlament sve dok ne dobiju odgovor na taj zahtev. Sa druge strane, nakon tog njihovog obraćanja, vrlo brzo se obratio i predsednik parlamenta, Vladimir Orlić, koji je rekao da je on ovaj zahtev opozicije kao predstavnik najveće parlamentarne stranke sa oduševljenjem prihvatio i da će u najkraćem roku na taj zahtev odgovoriti, odnosno da će njihov zahtev uputiti nadležnima u vladi Srbije i nadležnim institucijama kako bi odgovor na taj njihov zahtev u što kraćem roku i stigao. Nakon tih obraćanja i predstavnika opozicije, predstavnika vlasti, u 10 časova je počeo deo za postavljanje poslaničkih pitanja i predstavnici opozicije, kao što su i ranije najavili, su u tom delu rasprave učestvovali, s obzirom na to da je reč o redovnim danima za postavljanje pitanja, dakle to je utorkom i četvrtkom, oni su tu mogućnost iskoristili, ali uglavnom su iz poslaničkih klupa opozicije bili identični zahtevi, identična pitanja koja se odnose na zahteve protesta Srbija protiv nasilja, da bi nakon završenog tog dela, negde oko 11:30, počelo zasedanje Skupštine Srbije o rebalansu budžeta i zapravo sednica je na dnevnom redu imala 25 tačaka koje su podrazumevale promena više zakona i zakonskih akata, rebalans budžeta, takođe imenovanje ministra privrede. Međutim, poslanici opozicije odlučili su, kao što su na konferenciji obećali,
da taj rad parlamenta opstruišu. Oni su počeli da zvižde, čule su se pištaljke, takođe su nosili transparente, podsjećajući takođe na one zahteve koje u nedeljama nazad možemo da čujemo na protestima Srbija protiv nasilja, pa da vidimo deo atmosfere iz Skupštine danas. Pozdravljam sve članove vlade. A vi, narodni poslanici, znate jako dobro da niko nema saglasnost da prilazi. Svaka vam čast. Da Milivojević ne da ni penzionerima, ni majkama da dobiju ono što im pripada, to smo već utvrdili. Ne mora više da se ističe u tom pogledu. Ko još? Jel ima još velikih lidera? Bora Novaković, je li tako? Evo i on duva u pištaljku. Duva u pištaljku jer ne da da penzioneri dobiju povećanje penzija i jer ne da čak ni majkama u Srbiji da dobiju novac za svoju decu. U sličnoj atmosferi je protekla celo skupštinsko zasedanje. Naime, trajalo je nekih sat vremena u vrlo sličnom tonu koji smo pre nekoliko trenutaka mogli da vidimo. Na zvižduke i povike opozicije vlast je uglavnom imala identičan odgovor. To smo mogli da čujemo i od predsjednika parlamenta i od predsjednice vlade Srbije. Oni su odgovarali, zar vi ne želite da se povećaju penzije, odnosno tvrdili su da opozicija ne želi da budu povećane penzije, da je protiv toga, da se protiv davanja za majke, za decu, za povećanje plate i penzija, i to su uporno ponavljali, optužujući opoziciju da zapravo vrši nasilje nad većinom. S druge strane, ono što se moglo čuti od poslanika opozicije jeste da oni su odgovorili da svakako da oni nisu protiv povećanja penzije i plata, ali veruju da to nije način, da predlog koji dolazi od strane vlasti nije pravi način za povećanje plate i penzija. Pojedini poslanici su čak ukazali na to povećanje akciza koje će dovesti na naftu i naftne derivate, rekavši da sa druge strane vlast, govoreći o povećanju plate i penzija, prikriva činjenicu da će zbog povećanja akciza cene dodatno porasti, da će i inflacija biti povećana, i to je negde u tom tonu je trajala rasprava, pre svega na konferencijama za štampu koje su se mogli videti ovde u skupštinskom holu, dok je ono u samoj sali atmosfera vrlo bila slična onoj koju smo mogli da vidimo u prethodnom videu, pa da čujemo i kako je to predsjednica vlade Ana Brnabić govorila u skupštini, jer je vlast ostala pri tome da se rasprava održi uprkos opstrukciji koja je dolazila iz redova opozicije. Možete da radite šta god hoćete. Mi nećemo odustati. I nikada nećemo odustati. Nikada nećemo odustati. Ajde vi glasnije, a mi ćemo jače. I vi glasnije, i mi ćemo jače da se borimo. Zato što ako vi pobedite, nema plata, i nema penzija, i nema puteva, i sve će biti onako kao što je bilo dok ste vi bili na vlasti, kada nismo imali ni jedan novi klinički centar, i ni jednu novu bolnicu, kada su plate bile 300 evra, kada je nezaposlenost bila 26%, mi to nećemo dozvoliti, nikada, nikada nećemo dozvoliti, nikada se nećemo povući. Sanja, izvor blizak rukovodstvu SNS potvrdio je za N1 da bi vanredni izbori mogli da budu održani u decembru. Imaš li još detalja o tome? To su nezvanične informacije kojima za sada raspolažemo iz izvora koji su bliski najvećoj stranci, Srpskoj naprednoj stranci. Naime, prema tim nezvaničnim saznanjima, najverovatnije, kao što si rekla, izbori bi mogli biti u decembru, i kako saznajemo, reč je o nekim razgovorima unutar Srpske napredne stranke i pre samog zahteva koji je iznela opozicija za održavanjem vanrednih izbora. Ali sad postavlja se pitanje kako će ti izbori sve i da
da i vlast i opozicija se za njih zalažu, izgledati da li će oni biti odvojeno parlamentarni od lokalnih ili beogradskih, da li će biti raspisani opšti izbori. Dakle, to su neki detalji gde se mogu čuti različita mišljenja, čak i unutar opozicije, ali ono što su naša saznanja kada je u pitanju Srpska napredna stranka jeste da oni trenutno rade, da je bilo razgovora, naime, u okviru nekoliko lokalnih odbora, da Srpska napredna stranka čeka rezultate pojedinih nezavisnih istraživanja, gde bi nakon toga eventualno odlučivali da li će i na koji način te izbore raspisivati, odnosno da li će zajedno sa parlamentarnim istovremeno biti održani i lokalni izbori. I tu je pitanje na koji način će se opozicija postaviti i da li će koordinisano usmeriti taj zahtev prema vlasti. Naime, mi smo od proevropske opozicije uglavnom čuli da oni žele beogradske i parlamentarne izbore, ali malo je detalja o tome na koji način bi oni želeli. Svakako znamo da uglavnom opozicija smatra da bi bilo bolje da ti izbori budu, ne budu održani u istom danu. Nešto drugačiji zahtev, odnosno makar danas je bio predlog zapravo je bio kada je u pitanju pokret Dveri. Oni čak idu korak dalje i osim parlamentarnih i lokalnih smatraju da bi trebalo i predsednik da podnese ostavku i da budu raspisani predsednički izbori. I kako kažu, to bi sami izbori trebalo, izborni uslovi trebalo da budu rezultat dijaloga vlasti i opozicije, gde bi se ustanovilo na koji način bi ti izbori bili održani. Rad Skupštine Srbije pratila je Sanja Sovrlić. Posle današnjih dešavanja u Skupštini zakazan je i sledeći protest protiv nasilja. Ovoga puta biće održan u petak. Pozivamo građane da dođu u petak u 19 časova ispred vlade, odakle će krenuti protestna šetnja do Pinka. Mislim da ne mora da se posebno objašnjava zašto smo se odlučili da ove sedmice i ovog protesta idemo tamo. Stvar je potpuno jasna. Dakle, zahtevi protesta Srbija protiv nasilja nisu ispunjeni. I nisu ispunjeni samo zato što vlast to ne želi. Ispunjavanjem ovih zahteva oni verovatno više ne bi ni bili vlast. Pošto oni neće to da urade, mi smo se ovde dogovorili i obavezali i oko toga zaista okupili da mi to uradimo. I zato tražimo vanredne parlamentarne izbore i beogradske izbore. Prelazimo na ostale teme. Pogibija jedna osoba i teške povrede za još dve nakon vožnje u suprotnom smeru na autoputu. Javnost je dodatno uznemirio snimak tog događaja jer je očigledno da se vozač koji je istradao namerno vozio u kontrasmeru. Mogu li se ovakvi događaji sprečiti i kako zakon tretira ovakve prekršaje? Damir Okanović iz Komiteta za bezbednost saobraćaja gost je na početku dana uživo. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Jedan izgubljeni ljudski život šokira na javnost. To je rezultat ovog strašnog događaja na autoputu. Možemo reći da je zaista bilo strašno. I moram odmah da vas pitam, kako je stradali vozač uopšte su uključio u kontrasmer? To možete događa? Fizički da uradite na svakom autoputu. Ne morate čak ni na peti. Dakle, možete da se zaustavite u zaostavnoj traci ili praktično gde, pošto je širina autoputa je negde minimum 10 metara. Dakle, to je dovoljno da uradite polukružno okretanje u mestu i da krenete u suprotan smer. Ali, naravno, podrazume se da niko normalan neće to uraditi. Da, normalan. Da, mi kažemo niko normalan neće to uraditi, ali ovo se ne događa prvi put. Takve stvari mogu da se dese nenamerno, dakle, tako što vozač prosto pogreši, a pogreši usled toga što nije bila dobra saobraćajna signalizacija. Mi smo do nedavno imali slučaj na petlji kod hitne pomoći Beograd, dakle, kada ste od zgrade hitne pomoći trebali da se uključite ka Gazeli. Imali smo račvanje gde ste mogli bez ikakvog saobraćajnog znaka koji vas upozorava da odete u suprotnom smeru mesto ka Gazeli ka Nišu. I mi smo dosta dugo molili, apelovali da se postavi signalizacija koja će vozače obavestiti da to nikako ne rade. Imali smo i drugih tačaka što se toga, mislim, sa sličnom problematikom. Tako je. A što se tiče namernog ulaska u suprotan smer, koji tu mogu da budu sad motivi? Da li je to samoubilački motiv, da li je to želja za dokazivanjem, da li je želja za snimanjem nekog materijala koji će se postaviti na društvene mreže?
ili tako je pod dejstvom psihoaktivnih supstanci, u svakom slučaju alkohola. Tu bi sistem morao da reaguje vrlo strogo. E sad, imamo problem što smo nedavno videli jednu javnu ličnost, prilično poznatu, koja je po ko zna koji put brutalno kršila zakon, koja je bila pod zabranom i sela za upravljač. Taj postupak što se tiče prekršajnog suda još uvijek nije gotov, ali bukvalno dva dana posle toga opet ga svi mediji zatiču za volanom. I kada javnost, a nema ko nije čuo za taj slučaj u Srbiji, kada javnost vidi takvu jednu sliku, da vi možete da se ponašate u dužem vremenskom periodu, bahato, i da kršite propise, i bit ću slobodan da kažem da se sprdate sa državom, kako je to poruka za sve ostale? I onda mislim da ne treba da budemo preterano šokirani kada vidimo da neko dozvoli sebi da uđe u suprotan smer autoputa da bi imao jedan jako dobar snimak za TikTok ili za Instagram. Da, ali zaista u ovom slučaju da li možemo da kažemo da ovo ne uradi niko normalan, čak ni za snimak na TikToku i ono što ste rekli, niko normalan neće da se okrene na zaustavnoj traci, da to definitivno nije moglo da se uradi pri zdravoj pameti, ajde to da kažem tako. Pa znate šta, ne možete nikog sprečiti da sedne automobil čak i bez vozačke dozvole i da to uradi. I u tom smislu zaista je potrebno da shvatimo da mi moramo sebe da zaštitimo tako što ćemo uvek imati vezan pojas, tako što će naše dete uvek biti u bezbednosnom sedištu, jer zaista ne znate na koga će vas put naneti, koliko god da ste savjesni. Ali jako je bitno i da saobraćajna signalizacija bude dobra. Mi imamo, nažalost, u poslednje vreme prilično problema sa saobraćajnom signalizacijom. Imamo dobre primere, na primjer, ajde krenemo od dobrih primera, kad dolazite iz pravca Šida pred Beograd, imate račvanje za centar Beograda i za obilaznicu. Tu je sve jako lepo signalisano i vozači nemaju problem. Isto je tako, na primjer, na petlji Trupale kod Niša, ali od kad izgrađen autoput Miloš Veliki, pa silazak sa autoputa na obilaznicu, ljudi uopšte nisu znali gde će, kuda će, ako hoće za Beograd. Poslednji primjer jeste petlja Bubanj Potok, gde kad dolazite iz pravca Niša i dolazite do Račvanja, gde je fizički pričam, centar Beograda pravo, a obilaznica levo, vama stoji saobraćajna signalizacija da je zapravo Beograd desno, a obilaznica pravo. I veliki broj vozača nam se žalio, koji pri tom prolaze tu da stanu, nije im nepoznat put, da su ostali potpuno zbunjeni. Stranci nam se žale, jer kažu, navigacija nam kaže skrenite levo, a gore nam piše produžite pravo. Tako da u svakom slučaju i upravljači puta bi trebali da povedu računa o tome. Koliko brzo se isprave te greške? Pa sad ću da vam kažem, taj primjer što sam pomenuo kod zgrade hitne pomoći, otprilike negde 2 godine se čekalo da upravljač puta postavi saobraćajnu signalizaciju. Nažalost, naša putna administracija je u pojedinim situacijama jako spora, a to je nešto što bi moralo da se rešava u minutima, a ne u mesecima. Da. Evo gledamo snimke ovog nemilog događaja na autoputu Miloš Veliki. Samo da vas pitam, rekli ste malo pre kako imamo primjer te neke javne ličnosti koja je vozila, je li tako, u kontrasmeru, ako sam dobro shvatila, ili je bilo neka druga... Ne, bit ću otvoren. To je bio Darko Lazić koji je ko zna koji put zatečen da vozi bez dozvole, koji je prethodno bio u alkoholisanom stanju, imao saobraćajne nezgode, ponovo imao saobraćajnu nezgodu, dakle, on nije ušao u kontrasmer autoputa, bar ne da je to poznato, ali u svakom slučaju to je jedno drastično kršenje propisa, a imali smo i jednu javnu ličnost pre nekoliko meseci kada je otvorena obilaznica koja je takođe išla u kontrasmeru autoputa, koga je čak i jurila policija. Evo sad kontrasmer, pričamo o tom. Pa eto, bilo bi dobro da saznamo kako, na primjer, kažnjena ta javna ličnost koja je drugi ili treći dan po otvaranju obilaznice vozila kontrasmerom i za kojim je jurila policija. Imao je čak i saobraćajnu nezgodu, zakačio jedno vozilo u mimoilaženju. Mislim da nije javno saopšteno kako je ta javna ličnost kažnjena, ali nekako mi se čini da, na primjer, nije došlo do ove saobraćajne nezgode, znači da je izbjegnuta ta tragedija, da taj vozač koji se vozio suprotnim smerom ne bi bio preterano strogo kažnjen. Dakle, verovatno bi dobio novčanu kaznu i kaznene poene, a iako je sudio mogućnosti da mu izrekne zatvorsku kaznu, mislim da mu ne bi izrekao zatvorsku kaznu. Dakle, moramo da shvatimo da u određenim situacijama sistem mora da deluje vrlo oštro i da da vrlo jak odgovor da bi sprečili da se u budući drugi tako ponašaju. Da, zato što nisu, vi kažete, dobio bi novčanu kaznu i kaznene poene, mi imamo čitav niz saobraćajnih prekršaja, je li tako? Imam utisak da se vrlo brzo i ekspresno kažnjavaju
neki, ajde da kažem, blaži prekršaj koji ne bi ugrozili nečiji život, a da ovakvi, ovi prekršaji, kako se kvalifikuje ovo što se desilo, ova vožnja? Ovo moglo da se kvalifikuje kao prosto vožnja u suprotnom smeru tamo da su fizički razvojne trake, moglo bi da se kvalifikuje i kao nasilnička vožnja. To sam da vas pitamo, kao nasilnička. S tim što mislim da bi u sudskoj praksi lakše prošla ova prva blaža varijanta, da je to prosto vožnja u suprotnoj traci autoputa, da je znatno i blaža kazna. Ja, konkretno da sam sudija, ja bih svakako ovo tretirao kao nasilničku vožnju, gde je predviđena naravno obavezna zatvorska kazna, ali da vam kažem nešto, mi imamo po zakonu za nasilničku vožnju predviđeno 30 do 60 dana zatvora, ali u velikom broju slučajeva sud izriče umjesto toga kaznu rada u javnom interesu, koju praktično ne izvršiva, i opet imamo počinioce najtežih prekršaja koji ne odu u zatvor, već nastave na slobodi i onda... Kažem, javnost dobije jednu jako lošu poruku. Da. Naročito u ovakvim slučajima gde, evo, 6 km punih je vozio ovaj vozač i na kraju je izgubio život, teško povredio dve osobe. To svakako, kažete, kvalifikovalo bi se kao nasilnička vožnja. Trebalo bi da nije došlo do saobraćajne nezgode. Da je vozač preživao, protiv njega bi se vodio krivični postupak za teško delo protiv bezbednosti i saobraćaja. Gde je opet pitanje da li bi dobio zatvor da niko nije poginuo. Ja bih se samo osvrnuo i na ponašanje učesnika u saobraćaju nakon te saobraćajne nezgode. Videli smo da su se vozila hitne službe jako teško probijala do lica mesta. Između ostalog, imamo jako ružnu naviku da čim se desi neki zastoj, da odmah ulazimo u zaustavnu traku. Podsećam sve vozače, vožnja zaustavnom trakom je strogo zabranjena. Ukoliko dođe do saobraćajne nezgode, vozila hitnih službi se propuštaju tako što se vozila u levoj traci pomere skroz levo do ograde, a vozila iz srednje trake se pomere u desno, zahvate čak i zaustavnu traku da bi vozila hitnih službi mogli da prođu između te dve kolone. Videli smo na snimcima da stranci su savršeno dobro reagovali, ali naši vozači su prilično, da kažem, problematično odreagovali i zbog toga su se interventna vozila teško probijala. Moram da vas pitam, da li postoji mogućnost da budu ostali učesnici u saobraćaju, vozači, obavešteni, upozoreni na bilo koji način ukoliko neko krene da vozi kontrasmer? To je moguće praktično, ali za to bi trebalo da imamo savršeno dobru komunikaciju i koordinaciju između policije i upravljača puta. Kako bi to izgledalo? Dakle, vi kao savestan građanin prijavite policiji šta se dešava ili prosto policija to uči putem videonadzora, odmah obavesti odnosno operativni centar Puteva Srbije i Putevi Srbije odmah iz operativnog centra emituju to obaveštenje na onim portalima koji se nalaze na autoputu. Međutim, nivo komunikacije i koordinacije između državne službe policije i Puteva Srbije, nažalost, ni na tom nivou. Meni se to čini kao jako dobra ideja i mislim da bi to moglo da se uspostavi za buduće. Ako neko kaže šta će nam to, to je nemoguće, evo, pokazalo se, nažalost, da je moguće. Da, nažalost, pokazalo se da je moguće. Saobraćaj je tema kojim ćemo se verovatno još često baviti. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vama. U nastavku dana uživo ovo su glavne teme. Zašto građani Srbije imaju petostruko više tužbi pred Evropskim sudom za ljudska prava od proseka? Šta je dovelo do toga da pravdu traže van zemlje tužeći državu koja im nije omogućila da ostvare svoja prava? Predstavom Neprilagođen glumca i reditelja Luke Mihovilovića u produkciji Istarskog narodnog kazališta sinoć u Bitefu svečano otvoren pozorišni program Nedelje ponosa. Posle više od 2 godine i 2 neuspešna konkursa, Upravni odbor Radiotelevizije Vojvodine doneo odluku da na mesto VD generalnog direktora imenuje Gorana Karadžića, dugogodišnjeg medijskog radnika i predsednika i zamenika predsednika RRA. Prvog radnog dana na poziciji VD rukovodioca Karadžić je za N1 govorio o idejama i planovima za budućnost pokrajinskog javnog servisa. Koji su vaši prioriteti s obzirom na to u kakvom stanju zatičete RTV? Tu pre svega mislim na istorijski nisku gledanost. Pa prioritet je svakako gledanost. Kakav je to televizija, kakav je to javni servis ukoliko nema gledanost? Ja mislim da 1400 malo više ljudi u ovoj kući može da napravi nešto što
će zanimati građane Vojvodine, a i sve druge u Srbiji, jer se mi nalazimo u kablovskim distributivnim sistemima širom Srbije. Međutim, jezgro naše kompetentnosti je Vojvodina. I mi moramo na taj način da priđemo programu, da ga učinimo razumno dostupnim, interesantnim onima zbog kojih postojimo. Zakon je u Srbiji definisao dva javna servisa, od čega je jedan pokrajinski, i on ima jasno definisane prioritete. To je Vojvodina i mi ćemo se truditi da na taj način dođemo ponovo do kuće, da se vratimo u domove i podignemo gledanost. Dakle, možemo da očekujemo promenu uređivačke politike? Pa znate šta, ja ne znam zapravo šta je to više danas uređivačka politika. Šta ta floskula danas u vreme u kojem živimo znači? Ako ostanem na ovom mestu i ako budem izabran za generalnog direktora na mandat od 5 godina, ja ću učiniti sve da se program osavremeni, da proizvodimo sopstvene emisije, da nemamo samo informativni program, jer mislim da je taj informativni program generalno nešto što je sve prisutno na društvenim mrežama, sve prisutno na mobilnim telefonima, a da su ljudi željni nekog drugog malo lepšeg pristupa i lepšeg programa. Ono što će sasvim sigurno biti prvi zahtev sindikata su veće plate. Ljudi nisu dobili povišice u poslednje 2 godine. Da li ćete raditi i na tom? Svakako, svakako. Ja zaista mislim da je Srbija uložila ogroman novac u ovu televiziju, u zgradu i u tehničko opremanje i da moramo da uložimo u ljude. Ni ova zgrada i tehnički kapaciteti su starog vođa i bespotreban beton ukoliko nemamo dobro plaćene ljude, ljude koji hoće da rade, ljude koji su adekvatno plaćeni, jer mislim da u ovom trenutku 80% kuće ima primanje ispod republičkog proseka. I ja ću se zaista truditi koliko god mogu, a ne znači da ću uspeti, da objasnim da je neophodno uložiti da bi ova televizija postala ono što je nekad bila, a to je jedna gledana, respektabilna kuća. Prelazimo na temu dana. Zašto građani Srbije imaju petostruko više tužbi pred Evropskim sudom za ljudska prava od proseka? Šta je dovelo do toga da pravdu traže van zemlje, tužeći državu koja im nije omogućila da ostvare svoje prava? Teme su koje će analizirati Milan Antonijević, pravnik sa dugogodišnjim iskustvom u oblasti zaštite ljudskih prava. Dobar dan, dobrodošli. Hvala vama na pozivu. Skoro 3 tužbe na 10.000 stanovnika. Mnogi kažu nisu iznenađeni. Zbog čega se ne iznenađujemo na ovakve podatke? Pa sličan je trend i kada pogledate i u prethodnim godinama i rasta, a kada pogledate i ceo Evropski sud za ljudska prava, u protekloj godini čini se da nekih 6% više, znači u svih zemalja koje su članice Saveta Evrope ima više predmeta, tako nekako i Srbija, a ono što negde karakteriše taj ogroman broj to su predmeti koji su vezani za društvena preduzeća i velika većina jeste iz te oblasti, znači prava i koje se tiču imovine, prava koje se tiču i člana 3 i člana 5, znači zabrane mučenja i lišenja slobode. To su sve neka pitanja zbog kojih se Srbija nalazi pred Evropskim sudom za ljudska prava, gde dobijamo mali broj presuda. U 2022. imali smo samo 12 presuda, tako da od tog ogromnog broja Evropski sud je nekako i zatrpan, a i pokušava to da reši tim nekim pojedinačnim slučajevima koji se kasnije primenjuju, pa se onda Srbiji vraća ogroman broj predmeta koje ona po tom modelu mora rešavati. Tako i ova presuda iz 2008. nama nekako otvorila mogućnost da rešavamo pitanja tih društvenih preduzeća, nekih nagomilanih dugova koje oni imaju prema građanima. I to su sve neka pitanja koje nas nek opterećuju i verovatno nas dovode na prvo mesto pred Savetom Evrope. Kažete, mali broj slučajeva je rešen u korist onih koji podnosilaca tužbe, je li tako? Kako uopšte građani tako lako sad, ajde kažem tako lako, pošto raste broj tužbi, odlučuju da idu upravo sa tom tužbom Evropskom sudu za ljudska prava da se obrate? To je poslednja instanca kada vi iscrpite sva pravna sredstva, kada više nemate šta, onda nakon tog završetka puta kroz naše pravosuđe obraćate se Evropskom sudu. Tu s jedne strane imate i advokate koji, nadam se, na jedan pravi način žele da zastupaju svoje klijente. Imate i one koji podnose ogroman broj tužbi, iako znaju da nema osnova, te stoga nekako gube vreme i svojim klijentima. Na to je Evropski sud čak i ukazivao kada je govorio o konkretnim
advokatskim kancelarijama koje štancuju, ako se može tako reći, ove tužbe i zato zatrpavaju sud. U stvari ne prikažu baš klijentu, klijentu u najboljem svetu, da li bi trebalo da ide na tu opciju ili ne. Tako da to je jedna od situacija, ali kažem, najveći deo jeste vezan za ovo društvene preduzeće, neke nagomilane probleme iz 90-ih i tih čudnih godina koji nam sada dospevaju. Moraju se menjati malo i zakoni, naročito ovaj zakon o zaštiti prava na suđenju u razumnom roku, jer i tu ima nekih stvari koje se sada dešavaju, koje su takođe vezana za Evropski sud za ljudska prava. Mm-hmm. Kaže, mnogo toga je tu da se uradi. I ne treba zaboraviti i ulogu same zastupnice Srbije pred Evropskim sudom za ljudska prava, koja se takođe bori sa tim ogromnim brojem predmeta, mora da se izjašnjava po svakom od njih, da prati sprovođenje, a i kada razgovarate, mislim da kada pogledate, čini mi se, i sistematizaciju, tamo nema dovoljno ni ljudstva, mislim, nadam se da je to neka isto i poruka Ministarstvu pravde da malo povedu računa, jer je to način i brzog odgovaranja i kvalitetnog odgovaranja Srbije na zahteve iz Strasbura, tako da se nadam da će i tu biti nekih malih pomaka da se i taj deo reguliše. Da, pričat ćemo o svim aspektima tih tužbi pred Evropskim sudom za ljudska prava u Strasburu, ali moram da vas pitam, kažemo, ne iznenađuje nas ovo što je porastao broj tužbi i kažete suđenje u razumnom roku. Šta se tu dešava? Kakvi su podaci? Koliko traju ti sporovi? Zašto građani već više gube strpljenje i odlaze negde van zemlje? Pa, mi smo nedavno, ako mogu tako da kažem, pošto je nama sve manje od 10 godina nedavno, dobili zakon o zaštiti prava na suđenju u razumnom roku, koji je ovo pitanje donekle rešio. Znači, vi se možete obratiti našem pravosuđu, ne Evropskom sudu za ljudska prava, i onda dobiti tu jednu pravičnu naknadu i sve ono što se tiče tog suštine samog predmeta, neku i još neke vidove naknade. Tu ima nekih malih pomaka. Pogledajte kako izgleda i imenovanje sudija i sve ono što je može da ubrza sve ove reforme, i tu ima dosta i politike, onoga čega ne bi trebalo da bude, a i usporavanja, i tu nadam se da ćemo videti neko ubrzanje. Imamo sada onaj ustav, ako se sećate, o kome smo govorili pre nekoliko godina. Ustavne reforme, koje se tiču pravosuđa. Jeste. I negde povećane pažnje u stvari na svakog pojedinca, na svakog sudiju unutar sistema, koji je broj predmeta na kojima oni rade, kako i na koji način donose presude, jer sve to mora nekako da se usaglasi kao jedan sistem da funkcioniše, jer se oni obraćaju direktno građanima i poverenje u državu se meri kroz poverenje u sud, pravosuđe, u tužilaštvo i sve. Naravno. Sudski sporovi u Srbiji često su besmisleni, jer u proseku traju više od 425 dana. Radni sporovi preko 5 godina. Preko 200.000 sporova traju duže od deceniju. To verovatno pričamo o tim društvenim preduzećima. To su podaci koje smo dobili uz informaciju da imamo petostruko više tih tužbi od proseka. I sad, u kom segmentu zapravo najviše zakaže pravosuđe? Nekako svi upiremo prst u sudije. Vi kažete, evo sad se pomno prati koliko je predmeta. A da li je to samo sudija ili tužilac, i šta je u tom lancu sve, šta sve utiče na ovakvu situaciju? Pa, imate naravno, i pomenuo sam advokate, mislim da i tu mora se radi mnogo na etičkim nekim standardima i toga da oni ne guraju svoje klijente u postupke za koje nisu sigurni da zaista mogu da ih dobiju, znači da ih ne iscrpljuju, i da nekako na kraju i sami građani dižu ruke od pravosuđa jer vide da taj postupak traje u nedogled. Pomenuli ste radne sporove, oni su i tekako značajni. Tu naravno postoji hitnost, presude koje se donose veoma često kasnije ne možete izvršiti zbog toga što ili više preduzeća nema ili na neki drugi način je nemoguće i naplatiti te... Recimo, nemči povratak na posao ili tako, ukoliko je neopravdano... Neopravdani otkaz, vi samim tim imate pravo na sve te zaostale zarade u periodu u kojem niste radili. Ako je trajao postupak 5 godina, saberite koliko je to. Mnoga preduzeća to ne mogu da iznesu i da isplate svojim radnicima, tako da je taj postupak bio brz i efikasan, vi biste mogli to u kratkom roku. Ne bi imalo smisla, je li tako? Imalo bi smisla. Tako da, to su neka od pitanja. Evropski sud se bavi još i nekim pojedinačnim pitanjima, pre svega, mislim, na izdavanje dokumenata
izbeglicama koje su u Srbiji, da kako bi oni mogli da putuju. To su neke od zanimljivih stvari koje se tiču upravo ljudskih prava i slobode kretanja i nekih drugih koja su vam takvim aktima onemogućena. I nama kao pravnicima je uvek zanimljivo da gledamo te, ne ove masovne brojeve tužbi, već te pojedinačne u kojima se zaista može promeniti praksa naših sudova. I kada već pominjamo sudije, oni imaju obavezu da primenjuju praksu Evropskog suda za ljudska prava i da svoje presude, da se pozivaju na praksu. Ne u konkretnom predmetu, znači ako se odnosi, sada vi imate presudu Evropskog suda i onda nju primenjujete u predmetu u kome ste vi sudili, već da pratite praksu Evropskog suda, da nju unosite i u neke druge predmete, da po analogiji to radite. I nadam se da ćemo toga imati mnogo više nego danas i da će neke od mojih kolega raditi analize, jer takva analiza je rađena u Crnoj Gori, ja sam na tome radio pre nekoliko godina. Dobro. Da se vidi kako sudije u stvari primenjuju, da li poznaju praksu Evropskog suda za ljudska prava, da li je pravilno... Ali ćemo na tom putu ka Evropskoj uniji, i ne samo zbog toga. Jeste, mislim, da zbog građana imati... Da zbog građana, pre svega. Koliko košta to državu, ovo ovako, jel tako? Ja sad nemam poslednje cifre, ali govorimo zaista o velikim iznosima koji se iz budžeta isplaćuju. S jedne strane imate naravno građane koji su dobili neko zadovoljenje pred Evropskim sudom, tako da ne treba to sad gledati u potpunosti negativno, ali jeste jedan gubitak. Znači, i negde i izvesnost. Kada vi planirate budžet koji mora biti restriktivan, onda bi bilo vrlo dobro da nemate te odlive nepredviđene zbog ovakvih što predmeta, što negde stvari koje vam sudije na određen način loše završe pred građanima. Sad tu postoji ta finansijska strana medalje, ali i ona koja nema veze sa financijama, i mogu da kažem da je to recimo reputacijona strana, je li tako? Kakav utisak ostavlja takav broj tužbi pred Evropskim sudom za ljudska prava o zemlji koja pretenduje da će postati članica Evropske unije? Znači, to je sad u porastu, je li tako? Pa jeste u porastu, i o vladavini prava, ali i o stanju. Govorio sam zaista o malom broju presuda protiv Srbije, koje su na kraju tokom godine izrečene. I ovde nekako možda treba porediti sa drugim zemljama koje su visoko na listi, gde su predmeti različiti. Pre svega mislim na Rusiju, gde je nekih skoro 400 predmeta u protekloj godini okončano na štetu Rusije. I to govori u stvari o tome da postoje masovna kršenja. U Srbiji su ovo neki sistemski problemi. Pomenuo sam tri puta već, čini mi se, ta društvena preduzeća. To su neki nagomilani Najveći broj tužbi se tiče tih problema. Jeste. Da. Tako da nije, ne govori se o tom nekom širokom spektru kršenja ljudskih prava, što bi nam možda predstavljalo problem u evropskim integracijama, već se govori o nekim sistemskim problemima koji se moraju otklanjati kako bi građani dobili to zadovoljenje pred našim sudom, da ne bi morali da se obraćaju Evropskom sudu za ljudska prava. Ali, kažem, ne govori o nekim masovnim kršenjima. Da, ali evo, šef Kancelarije Saveta Evrope u Beogradu, Tobias Flesenkemper, kaže da veliki broj tužbi Evropskom sudu pokazuje da pravna država u Srbiji ne funkcioniše. Kako vi to komentarišete? Kaže, potrebno je da se učini više kako bi administrativni, politički i pravosudni sistem radili u korist kulture ljudskih prava. Da, moj prijatelj Tobias napušta Srbiju uskoro, tako da je malo, čini mi se, oštriji u ocenama. Slobodniji, što mislim da je dobro. Verujem i da kancelarija zastupnika Srbije pred Evropskim sudom vodi računa o svemu ovome. Sudije očigledno da vode, znači kada god se signalizira da je neki od predmeta se može naći pred Evropskim sudom. Znam da se ovaj malo povećano vodi računa o svemu tome. Tako da, kažem, pokazuje neke nesavršenosti, pokazuje da tu ima još jako mnogo prostora da se i suđenje ubrzaju, da se ne dešavaju ni masovna kršenja ljudskih prava, niti da se ona ne mogu rešiti pred našim pravosuđem. Tako da to su sve neki mali alarmi, ali nije baš da ceo sistem ne funkcioniše, naročito ne da sve to svalimo na sudije koji imaju ogroman broj predmeta i sami znaju kako. I pod velikim su pritiscima, vrlo često. I pod velikim pritiscima. Treba im dati i možda izvlačiti one koji pozitivno tu negde daju neke primere, pre svega kada u svoje presude unose praksu Evropskog suda za ljudska prava, kada zaista se na jedan kvalitetan način odnose prema onome što su naši zakoni i obaveze.
I nadam se, evo, ja sam uvijek nekako optimističan, pa i u ovome pitanju čini mi se da taj rast nije drastičan, ali ukazuje na to da se moramo ozbiljno ovim baviti. Evo, na kraju moram da vas pitam, pošto sve ovo ima veze sa Evropom, pominjemo i Evropski sud za ljudska prava i Savet Evrope u Beogradu, a ima veze i sa našim integracijama u Evropsku uniju, pričamo o vladavini prava. Vaša opšta ocena kakva je u ovom trenutku? Jer smo čuli da smo spremni za finalni proces pristupanja Evropskoj uniji, pa je to izazvalo brojne komentare. U tom kontekstu, kako vam se čini? Vladavina prava kao kamen temeljac tih pregovora, to je osnovna stvar i od toga se ne odstupa. Tu su slobodni mediji, demokratski principi, efikasno pravosuđe. Gde smo mi tu? Pa tu sam negdje bliži ovom mom prijatelju Tobiasu Flessenkemperu u nekoj negativnoj oceni. Ima jako mnogo toga što se mora izmeniti. Pomenuli ste stanje u medijima. To su sve stvari na koje nam Evropska unija i tekako mnogo skreće pažnju, da postoji mnogo prostora, da zaista imate niz zakona koji se ne poštuju na valjan način i svaki od tih primjera nekako nađe put do tog izveštaja Evropske komisije koji treba pažljivo čitati. I ovo je negde i našim političarima uputstvo da ako se jedna rečenica samo nađe tamo, to je i to kako veliki problem upravo u toj oblasti. Znači, neće oni pisati neke romane o svemu tome, već zaista veoma fokusirano ukazati na svaki detalj kršenja i negde nedostataka u zemlji. Neprimjenjivanja, tako, zakona. Jeste, neprimjenjivanja zakona, tako da nekako čini mi se ta neka optimistična ocena da jesmo spremni, ali da nas Evropa neće, nije baš takva, već jako mnogo toga treba uraditi ako želimo da se ta 2030. koja je nedavno pomenuta na Bledu kao mogući cilj, nađe, tako, kao mogući cilj, znači ne nešto što je zagarantovano, da u narednih do 28. negde procena je završimo sve ono što možemo da uradimo, da pokažemo da se ti zakoni primenjuju da ih, znači, i da ih onda usvojimo, i da primenimo. I da onda idemo na sve zemlje članice, da bi nam otvorile vrata. Treba će puno volje da... A to je, ja mislim, negde da ćemo imati zadovoljne gledalce koji se obraćaju i našem pravosuđu, Ustavnom sudu, koji se obraćaju institucijama. Da nećemo pričati o broju tužbi. Tako je. Društvenih preduzeća više nema, tako da i to smo rešili. Ima još nekih stvari. Formirana je ta radna grupa koja će da vidi koliko ima uopšte, koje su sva ta potraživanja građana, pa da se vidi kako se to može sistematski reši. Hvala vam na ovoj analizi. Hvala vam, smo bili duži, ako sam ukrao vreme, narednim prilozima, izvinjam se. Za ovo nikad nije dovoljno vremena. Hvala još jednom. Hvala. Marija Stevanović, profesorka koja je prošlog novembra pretrpela nasilje na času ove školske godine, radi u tri škole, dve u Trsteniku i jednoj u Kruševcu. Ali ni pored toga neće imati pun fond časova jer joj nedostaje još 24%. To znači i manja plata za 20.000 dinara. Iako je konkurisala na upražnjeno mesto za profesora engleskog u jednoj kruševačkoj osnovnoj školi, njena molba je odbijena. Slučaj nastavnice engleskog iz Trstenika Marije Stevanović, koja je bila žrtva nasilja u školi i koju je javnost upoznala jer se snimak pojavio na društvenim mrežama, i dalje okupira javnost u Srbiji. Ovoga puta jer se našla na spisku radnika koji su tehnološki višak. Ova nastavnica će u novoj školskoj godini u tehničkoj školi imati samo 5% časova. Ostali fond će provoditi u bibliotekama. O tome danas razgovaramo sa nastavnicom engleskog jezika. Marija, ajde ovako da krenemo prvo od toga kada ste vi saznali da ćete imati samo 5% časova u tehničkoj školi. U tom trenutku vi niste znali da li ćete imati još časova u nekim drugim školama, a automatski, kada se sve to preračuna, plata bi vam u tom trenutku bila manja za više od 30.000. Kako je za vas sve to izgledalo? To je za mene bio veliki šok. Da sam ja sama, da nemam dvoje dece, da nemam kredit. Ja bih to podnala kao i svaki običan građanin koji živi na minimalcu. Međutim, ja imam dva srednjoškolca i kredit koji moram da otplatim. Ja imam nekih 9 godina još da otplatim taj kredit i moram da se borim da ga otplatim da bi se čuvala krov nad glavom. Ali, samo da kažem ljudima da ne padaju duhom.
Da, Bog šalje ljude koji vam pomažu, samo trebate da budete otvoreni za sve. Doći će neko ko će vam ponuditi nešto, pojavit će se, otvorit će se neka vrata. Ja sam danas išla da kucam na nova vrata gde do sad nisam kucala. Očekujem pozitivan odgovor. Ali u tom trenutku, iako vi sad zvučite optimistično i verovali ste da ćete na kraju biti pobednik, možda niste pobednik, ali recimo da ste uspjeli da jedan deo toga što ste želeli ostvarite, sada imate fond časova negde oko 77%, a postoji mogućnost i da se on umeđu vremenu poveća. Ali u tom trenutku, da li i šta je vama prolazilo kroz glavu, da li ste smatrali da ste žrtva celokupnog sistema posle svega onoga što vam se dogodilo? Pa to je sasvim normalno, očigledno. Svi oni koji su mi obećali u februaru mesecu, kada sam počinjala da radim, kada sam podnela zahtev da me premeste u drugu školu, oni su rekli, nemoj da brineš, mi ćemo tebi obezbediti, znamo mi da ćeš ti biti tehnološki višak, obezbedit ćemo mi tebi posao. Svih tih ljudi posle nije bilo, oni su okrenuli leđa. Bilo mi je teško, bilo je dana kad nisam ustala iz kuće, ali onda kažem sebi, Marija, nećeš sebi to dozvoliti, neće te sistem pobediti, pričat ćeš. Pa istina, jedno mora da izađe na videlo. Tu su vam i mediji pomogli, jer su jako bili zainteresovani za ovu vašu priču. Da li su oni doprineli tome da evo sada, pred početak ove školske godine, vi dobijete još koji fond časova? Mediji su držali priču non-stop. Nisu mi pomogli da dobijem ništa što se tiče procenta, ali su pomogli da se digne svest o tome da ima puno ljudi koji trpe i koji ćute. A ja neću da ćutim i kažem svim ljudima, ljudi, borite se za vaša prava. Ako se vi ne borite, neće niko drugi. I upravo tu i dolazimo do ovog sledećeg pitanja. Vi niste hteli da ćutite i da li to znači da samo zbog toga ste sada u ovoj nekoj boljoj, zavidnoj situaciji, a šta bi se dogodilo da ste ćutali? Da sam ćutala, prešli bi preko mene, ja bi radila 50-60% i to bi bilo otprilike to. Ja i dalje se borim. I dalje čekam neke stvari da se razviju, čekam i neke ljudi da mi se jave. Postoji šansa da bude nešto još eksplozivnije. Neću stati na ovome jer znam da nisam kriva. Da sam se okrenula tog dana i da sam ih udarila, bar da znam zašto sam kažnjena. Ja ne znam zašto sam kažnjena i zbog toga neću da ćutim. Koliko će vam sada biti manja plata? Trenutno će biti 20.000, ako se ništa ne promeni. To nije malo. Definitivno nije malo. To je iznos mog kredita. Jeste očekivali da ćete bez problema imati fond od 100-100 časova, da ćete raditi... Vi ste i želeli da se sklonite sa časova, da budete recimo na neka radna mesta koja su lakša, kao što je u ovom slučaju biblioteka, i da će sve te stvari vrlo brzo doći na svoje mesto, da će se sklopiti kockice. Da li negde, bar u posljedici, ste mislili da bi to moglo da se sve preokrene? Ja sam bila uverena kada sam dobila rešenje da sam tehnološki višak, da ću biti preuzeta od strane škola koje su objavile liste gde postoje slobodna radna mesta i gde postoji ono što, zašto sam ja stručna. Međutim, desilo se da je škola u Kruševcu meni zatvorila vrata iako je imala više nego što meni treba. I to je ono što još čekam da se razreši. Neću da stanem. Jer mnogi su uskraćeni zbog raznih veza. Pre nego što se vratimo na slučaj ovih učenika koji su vam izmakli stolicu i sve to snimali, zanima me još jedna stvar. Da li svi oni koji su trebali da vam izađu u susret to nisu učinili zato što nisu želeli ili zato što su se čvrsto držali zakona? Oni se nisu držali zakona. Ja imam dokaze da se nisu držali zakona, jer ono što je javno objavljeno, to mora biti i podeljeno tako kako je objavljeno. A ne ako piše 85, da se deli 15 i da se da nekom drugom i da se krije
neću da pričam, znači mogu da ugrozim slučaj, uglavnom. Znači oni nisu želeli da vam izađu u susret? Jedna škola uopšte nije želela da mi izađu u susret. Neću da pominjem ime, svi podaci su javni. Znači svaki građanin može da uđe na sajt ministarstva, da otvori lista slobodnih mesta 25. avgusta, 28. avgusta, 30. avgusta, 31. avgusta i da vidi koja škola ima, to je poslednja kolona tamo, gde koja škola ima slobodna mesta radna, može da vidi svaki građanin. I oni su preskočili to. Bukvalno im se veruje na reč. Ako, pitala sam predsjednicu sindikata, ko je odgovoran ako su podaci u listi lažni? Ona kaže direktor. Onaj ko potpisuje. Znači, ima ljudi koji non stop izbjegavaju odgovornost. Neko treba da ih kazni, definitivno. Šta se dešava sa učenicima koji su vam izmakli stolicu, snimali sve? Taj slučaj je u Kruševcu, je li tako, na sudu. Kad možemo da očekujemo epilog? Trenutno ova dvojica koji su bili maloletni u vreme izvršenja krivičnog dela, zlostavljanja i maltretiranja, su u apelacionom sudu u Kragujevcu i očekujem da će uskoro stići odgovor da mogu da nastavim dalje. Mislim da je to jedina instanca koja mogu da se obrate i da će nakon toga da bude sve završeno što se postupka tiče. Ali nisam očekivala stvarno da će da ulože žalbu na kaznu koja je pojačan vaspitni rad. To je nešto najmanje što može da se izrekne u ovom pravosudnom sistemu. I nakon te presude vi očekujete, ako budu proglašeni krivima, očekujemo da budu zbog tog dela, vi ćete onda pokrenuti privatnu parnicu, tako? Ili će biti privatna parnica ili će biti vansudska nagodba. I kažite mi još za kraj ovog razgovora, gde ide sada vaš put? Kako je vaša budućnost? O čemu razmišljate? Ja sam zarobljena u pesmi Roberta Frosta koja kaže: krenula sam stazom kojom retko ko ide. Znate kakva je ta staza? Puna trnja, puna prepreka. Ali ja ću stići do cilja. U nastavku emisije proveravamo kakva je situacija na tržištu rada, koji su najtraženiji kadrovi, kakva je politika poslodavaca, a kakvo razmišljanje onih koji traže posao. O tome razgovaram sa Slađanom Erić, menadžerkom za rekrutaciju i selekciju kadrova iz kompanije Manpower Srbija. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala, bolje vas našli. Kakvi su trenutno trendovi na tržištu rada? Da li se nešto promenilo u poslednjem periodu? Par godina imali smo ove krize, pa... Tako je. Koliko je to uticalo? Tako je. Imali smo pandemiju, tu neku prvu krizu, sada imamo ovu drugu. Kompanije su zaista pretrpele velike izazove kada je u pitanju i COVID pandemija i sada ova globalna kriza koja nas je snašla kao posledica rusko-ukrajinskog sukoba. Kada je u pitanju pandemija, zaista se tržište promenilo i danas ga živimo tako u smislu remote rada i hibridnog modela rada. Danas će sve kompanije na sve više mogućih načina pokušati da ljude drže da rade remote, pre svega da bi smanjile svoje troškove, a sa druge strane nekako smo shvatili da to ljudima i odgovara, naročito mlađim generacijama, i oni mnogo više preferiraju taj remote ili ti rad od kuće. Opuštenije, jel tako? Tako je, nema tog užurbanog stresa ujutru, vraćanja sa posla, saobraćajnih gužva koje negde svi svaki dan prolazimo, prosto negde sami mogu da odaberu svoje neko radno vreme, svoj radni prostor, da sebi prilagode onako kako njima odgovara. A što se tiče ovoga drugoga dela ili ti krize koja nas je negde snašla kao posledica ovog rata koji je sada u toku u Ukrajini i Rusiji, najveći negde nedostatak jeste da su kompanije planirane investicije odložile ili odgodile na neki određeni period, 6 meseci ili godinu dana, jer još uvek im je nekako sve neizvesno kada je u pitanju neka velika investicija. Uz sve to, povećanje cene energenata, logističkih usluga, otežano snabdevanje sirovinama, je negde kompanije u Srbiji praktično nateralo da se reorganizuju, da se prilagode, da budu fleksibilni i da možda
pronađu neka druga tržišta. Koji su trenutno najtraženiji pozicije i kadrovi kod nas ovde? Kod nas ovde u Srbiji dalje za kandidate najnegde aktuelnije jesu pozicije koje se tiču IT industrije. Znači i to je ostalo, da, kao tako, u prethodnom periodu. To je ostalo i dalje kao u prethodnom periodu i to u suštinski proizilazi iz toga što oni upravo imaju ovo što smo sada pričali, fleksibilno radno vreme, fleksibilan radni prostor, dobre benefite, dobre zarade i tako dalje. Druge kompanije i druge industrije se zaista negde trude da idu u korak sa IT industrijom i da ih prate koliko god mogu kako bi svoje kadrove zadržali. Kada govorimo o nekim najdeficitarnijim pozicijama u Srbiji, ja zaista moram da pomenem proizvodnu industriju i to naročito automobilsku industriju koja je poslednje godina bila u velikoj ekspanziji ovde kod nas i imamo nedostatak određenih kadrova iz razloga što ni prethodni industrijski sistem, ni naš obrazovni sistem nije, da kažem, negde našao mogućnosti da takve kadrove obrazuje. Nismo baš prilagodili obrazovni sistem potrebama tržišta. I dalje je to problem. I dalje je to sada negde u toku, ali prosto je proces i treba da prođe određeni vremenski period. Imamo, na primjer, pozicije menadžera razvoja proizvoda ili ti product menadžera koje su zaista negde deficitarne, s obzirom da imamo sada u Srbiji otvaranje novih R&D centara i to su kadrovi. Za razvoj istraživanja. Tako je, razvoj istraživanja koji zapošljavaju više stotina inženjera. Onda imate deficit PLC inženjera, inženjera automatike, mašinskih, elektroinženjera i tako dalje. Pa školujemo mi taj kadar trenutno? Školujemo, da, ali to je proces. Prosto je proces i potrebno je određeno vreme. Ono što sada u tom procesu školovanja tog kadra mi pokušavamo da uradimo, odnosno kompanije, ja se izvinjavam, jeste da svoje novo zaposlene šalju na obuke, bilo u zemlji ili bilo u inostranstvu, u matične kompanije gde ti kandidati prolaze ozbiljne obuke koje traju 3 ili 6 meseci, vraćaju se u Srbiju, ajde da kažem, kroz određenu sertifikaciju mogu adekvatno, više nego adekvatno da obavljaju taj posao. A to je ono ulaganje u zaposlenje, ali tako, koje je vrlo važno i to cene i oni koji rade u određene kompanije nekad i više nego platu. Stalno govorimo o deficitu radne snage i kako je to uticalo na politiku poslodavaca? Već jeste i o tome se priča. Kako poslodavac sada nastupa kad treba da regrutuje? Postoje dva načina. Ukoliko poslodavac, dobra je stvar, ukoliko poslodavac uspe da svojim zaposlenim ili novim zaposlenim poveća zarade, poveća da neki dobar paket benefita, ukoliko uspe da možda bude konkurentan sa drugim kompanijama u smislu većeg broja dana godišnjeg odmora ili slično i pokušava da zadrži svoje zaposlene na takav način, a uz to da svoje poslovanje održi pozitivnim. Sa druge strane, ono što je neka druga osnova čemu svi pribegavamo sada jeste i neminovno jeste uvoz radne snage iz inostranstva. Mi sada imamo vozače iz Šrilanke, imamo proizvodne operatere iz Bangladeša, građevinske radnike iz Turske i tako dalje. Mi kao kompanija, kao Manpower smo se također negde prilagodili tome i posebno odeljenje osnovali, specijalistički tim kolega koji se isključivo bavi uvozom radne snage, jer pokušavamo i na taj način da kompanije podržimo, jer je to sada prosto postalo neophodno. A u tom procesu uvoze radne snage, kažete, fokusirani ste i na to. Na što se posebno obraća pažnja? Bilo je različitih iskustava sa ljudima koji dolaze ovde da rade. Pa se pitam da li je i kroz zakon tu nešto ispravljeno i šta se trudite da uradite, a da odgovorite upravo potrebama kompanije. Da, znate kako, da bi potrebe kompanije bile zadovoljene kroz radnike koji dolaze iz uvoza, taj proces selekcije i rekrutacije tih radnika zaista mora da bude profesionalan, u smislu da vi zaista morate da odvojite vreme, novac, da odete u Bangladeš, da odaberete grupu ljudi koji ćete rekrutovati, da ih dovedete u Srbiji. Ono što je sada inovativno i što smo uveli u Manpoweru jeste da kada te ljude zaposlimo u kompaniju, prosto ih ne prepuštamo da ih samo kompanija oblikuje, jer to onda obično ne urodi dobrim plodom, jer svi su u žurbi i svi hoće neki krajnji rezultat i proizvod ranije. Mi smo poslodavcima ponudili uslugu da im pomognemo u tim prvim mesecima da ti radnici negde počinju da razumeju našu kulturu, naše lokalno razmišljanje, da se što bolje prilagode. Tako da, ukoliko imate dobar i profesionalan odabir kadrova, ukoliko se to zaista profesionalno sprovede, ukoliko poslodavca podržite i nakon što radnici dođu u Srbiju, onda su zaista greške isključene. Da, i veoma je važno poštovanje prava, je li tako, tih radnika, pretpostavljam da se... Apsolutno, kao i naši bez razlike. Imali smo i tu loše iskustva izuzetno, tako da...
a pretpostavljam da se to ne odnosi vašu kompaniju. Kako se promenilo ponašanje onih koji traže posao u poslednjih pet godina, recimo, deset? Evo, pričali smo šta poslodavci moraju da rade, znači demografska slika je takva kakva je, manjak je kadrova, obrazovanje ne sustiže te potrebe. I šta traže onda oni koji dođu na razgovor za posao? Pa ove mlađe generacije zaista negde imaju svoj stav za razliku od nekih generacija od pre 10 godina ili slično. Prosto su drugačije setovani da budu vrlo transparentni, da budu otvoreni i da pokažu svoj stav. Ono što je ključna razlika od pre 5-10 godina i sada jeste suštinski da smo došli u situaciju da, pošto imamo, da kažem, negde deficit radne snage, jeste da kandidati biraju poslodavce i uslove pod kojima će raditi. To je, rekla bi, ključ koji se suštinski promenio. I nekada smo ranije imali situaciju da su se kandidati ozbiljno pripremali za intervju sa poslodavcem na svaki mogući način da budu dopadljivi poslodavcu, da baš on bude izabrani kandidat. E sad dolazimo u situaciju da se i poslodavci vrlo ozbiljno pripremaju za intervju sa kandidatom, gde oni pokušavaju da nude dobre zarade, dobre benefite, da kandidatu ispričaju sve o svom razvojnom planu kompanije u budućnosti, o strategiji koju će imati, o projektima koje će imati u narednom periodu i tako dalje, da bi privoleli kandidata da baš on se zaposli kod njih. Mislim da je to negde suština i da je ključ promena koja se dešava evo već neko poslednje vreme. Da, oni koji traže posao u mnogo boljem položaju, moram to da primetim. Jeste. A na kraju da vas pitam, kažete kompanije regrutuju, obavljaju razgovore i tako dalje. Da li se to sada prepušta specijalizovanim kompanijama ili ipak postoje ta neka posebna odeljenja kada je reč o nekim većim sistemima? Uglavnom se prepušta specijalizovanim kompanijama kao što je, na primjer, Manpower, ali sa druge strane imate i druge, imate kompanije koje imaju svoje HR odeljenje i u okviru njega imaju nekoliko regrutera ili ti konsultanata za selekciju i regrutaciju. Ono što jeste suština da kakav je negde Manpowerov pristup i kakav pristup treba da bude, jeste vrlo fokusiran i vrlo usmeren na određenog poslodavca za koga radite, na njegovu kulturu, na njegovu klimu i na neku njegovu dugoročnu strategiju. Ono što Manpower kao lider najviše radi, to jesu start-up projekte, to jeste zapošljavanje novih svih ljudi koji u stvari dolaze na investitorskih projekata. Kada imate otvaranje nove fabrike i kada trebate da zaposlite 3000 ljudi i kada neki strani investitor dođe u Srbiju, on zaista negde ne pozna ni lokalne zakone, ni lokalno tržište i u takvim situacijama jedino može da mu pomogne, da kažem, negde profesionalna HR agencija. Dobro, mi ćemo se baviti dalje tržištem rada. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vama. Predstavom Neprilagođen, koja je nastala kao autorski projekat glumca i reditelja Luke Mihovilovića i glumice i rediteljke G. Gojak u produkciji Istarskog narodnog kazališta, sinoć je u Bitefu svečano otvoren Hartefaktov pozorišni program Nedelje ponosa. Koautor i glumac Luka Mihovilović, gosti scene u Danu uživo. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan i pozdrav svim gledateljima. Kako je publika sinoć reagovala na premijeru vaše predstave ovdje? U Beogradu, da. Prvi put je predstava igrala van granice, to je ono što je baš lijepo i drago mi je što je Beograd baš to prvo mjesto gdje smo igrali. Predstava je 2017. imala premijeru u Istarskom narodnom kazalištu, rađena je baš u produkciji Istarskog narodnog kazališta za publiku pulsku. Želim napraviti vezu između odnosa publike u Puli, kako je reagirala vrlo srčano, emotivno, tako je jučer bilo i ovdje. Znači, nakon 6 godina predstava tako jako lijepo funkcionira između publike, razgovara između publike i scene. Dobio sam jako puno poruka nakon same predstave od ljudi, evo, koje sam upoznavao ili ih upoznajem ili ću ih upoznati u ovih 7 dana. Nama kao autorima i meni kao izvođaču je bilo jako bitno da vidimo da to je jedna univerzalna tema i da gdje god jesmo su reakcije vrlo slične. Reč je o monodrami, ako možete u par rečenica da dočarate o čemu se radi, da malo... Pa radi se, prvenstveno glavna premisa je bila pričanje o diskriminaciji i predrasudama. Kolegica Gea Gojak i ja, kad smo krenuli razvijati priču, razmišljali smo o tome što je u stvari, o čemu mi trebamo pričati ovdje, na koji način složiti cijelu strukturu.
Uzeli smo primjer seksualne orijentacije kao nekakav primjer na koji način jedan pojedinac u stvari trpi bilo kakve promjene tijekom svog života. Na samom početku predstave vidimo dijete koje ima nekakve svoje afinitete prema umjetnosti, gdje su tu roditelji koji ga u stvari smatruju da to nije dobar put za njega jer je to nesiguran put, i sve to vrlo legitimno. No, kasnije uzeli smo sam primjer prolaska tog pojedinca kroz obrazovanje, kroz odnos na koji način društvo gleda na te njegove, recimo, specifičnosti, jer majka kaže u jednom trenutku voli čitati knjige, ne voli nogomet, nije kao tipični dječaci, voli biti sam. I koliko u stvari tom pojedincu bitno i koliko snage mora imati da se kroz život probije, a da ne izgubi sebe. Da, to je ukratko priča junaku vaše predstave. Mm-hmm. U stvari, kao što sam rekla, to je monodrama. Mm-hmm. 2017. prvi put u Hrvatskoj. Kako se teme koje predstava obrađuje doživljavaju u Hrvatskoj, kako u Srbiji? Sličan način na koji se prihvataju i kakvi su stavovi generalno javnosti tamo i ovdje? Da. Pa evo sad, kako evo baš rekao sam i prije, saznajem nekakve stvari preko društvenih mreža, kakva je situacija ovdje, kakva je tamo. Zakon o istospolnim zajednicama donesen je u Hrvatskoj 2003. godine. Tako da evo sad pričamo o 20 godina razlike. Ja uvijek kažem, neke stvari kada su donešene zakonom lakše se mogu provoditi kroz društvo. Jednostavno, društvo mora prihvatiti da je to ipak dobilo nekakvu potvrdu od gore. E sad, to je bilo i konvencijom o ljudskim pravima zatraženo od strane Europske unije, što mislim da nikad nije loša stvar. Ali opet, s druge strane, dosta se nekakve stvari i u Hrvatskoj miču polako. Nema presinga, to moram reći, evo, Pride koji se događa u Zagrebu stvarno je već, recimo, godinu, dvije bez ikakvih ekscesa, to je stvarno nekakvo slavlje gdje ljudi dolaze se veseliti. Karnevalska atmosfera, tako je. Dok ovdje vidim da još uvijek se nekako probija kroz te stvari, ja stvari mislim da kada bi ljudi samo počeli gledati na sve te stvari vrlo ljudski, onako kako gledaju prema ljudima koji su heteroseksualne orijentacije, da je u stvari isti odnos prema tome kao i ovdje, da se ta prava uopće ne trebaju dijeliti, mislim da bi svima bilo lakše da pođu od sebe. Mm-hmm. Evo ovdje slogan je ovogodišnje nedelje ponosa, nismo ni blizu kada je reč o ostvarenju prava pripadnika LGBT zajednice. Zašto nismo ni blizu? Evo, možete vi da pronađete tu neke uzroke, pominjete te sličnosti, sve se sporo menja, uprkos tome što zakon postoji već 20 godina. Da. Pa problem je koreni, da. Strah od nekakvih promjena, od različitosti. Sad, isto tako, na koji način se gleda na cijelu stvar? Kada vi pričate o homoseksualizmu ili bilo čemu što je tako nešto drugačije od onog što je zadano da je normalno, vi samo gledate nekakve stvari koje su, recimo, u seksualnom činu drugačije. Vi ne gledate u stvari ono što je suština same stvari, a to da je ljubav, nekakva zajednica, nekakva podrška, da je to u stvari suština nekakve borbe za ljudska prava, nekakva sigurnost u suštini. Da jednostavno možete živjeti i planirati svoj život u zemlji u kojoj ste rođeni na način na koji vi to želite, vrlo ravnopravno sa svima ostalima. I nekakav postići mir, a to je u stvari suština svega. Ako se gledaju stvari da su isključivo samo onakve kakve su u heteroseksualnim, sad kažem, i vezama, i ima i nasilja, ima i svega, ima i promiskuiteta, ima svugdje svega. Tako da je u stvari vrlo važno samo odvojiti stvari koje su bitne od onih nebitnih i ljude u stvari ne etiketirati na način da su prvenstveno to pa sve onda drugo, nego u stvari sve ono drugo pa onda na kraju eto to. Da. U najavi predstave kaže, bitno je govoriti o diskriminaciji, stereotipima, predrasudama, tabuima. Jel mi to činimo dovoljno često ili su samo evo Nedelja ponosa i tad se nekako time bavimo? Da li vam se čini da tako i u Hrvatskoj, kažete, naravno, više ste upućeni zato što tamo živite nego u Srbiji? Mi imamo utisak ovdje da mnogo redko o tome govorimo. Pa
U Hrvatskoj je vjerojatno zbog utjecaja Europske unije i svega toga što se nekako mora brže odvijati zbog nekakvih zahtjeva i zbog nekakvih... Mislim, kad kažem zahtjevi, svi znamo na što mislim. Uvijek nekako neko drugi je nama i našim narodima potrebno da nas pogura i da stanemo na noge. Jeli? Ali mi je drago što, kako god, evo, prije dvije godine je zakon o bračnim zajednicama isto donešen, tako da mi u stvari možemo i bračne zajednice. To su zajednice u partnerstvu gdje možemo u stvari legalno pred državom biti vjenčani. A onda s druge strane, evo i prošle godine slučajno se dogodilo na svu sreću da evo uspjelo se i doći do toga da istospolni parovi mogu usvojiti dijete. I reakcije javnosti su bile vrlo, vrlo, vrlo pozitivne. Jer ono što je bilo interesantno znači, tamo da... Znači nekako se javnost ipak pripremila u tom periodu od 2003. Je li tako? Pa tako je. Na tako nastavak tako te je, priče. Tako je. Jednostavno mislim da ljudima je u tome, u cijeloj stvari nakon toga bio prioritet dobrobit djece i bolje da su u nekakvoj zdravoj atmosferi rastu nego da su u nekakvim atmosferama domova ili nekakvih disfunkcionalnih obitelji. Da se vratimo sada na predstavu. Rekli ste, premijera je ovdje bila beogradska sinoć. Uh-huh. Kakav je dalje život predstave, bar ovdje u Srbiji? Hoćemo li moći da je vidimo još neki put možda? Pa mi bismo to jako voljeli. Evo, to je predstava Istarskog narodnog kazališta i u stvari funkcionira na nivou dogovaranja gostovanja. Kolegica Geja Gojak i ja smo baš jučer pričali koliko ova predstava u stvari bi jako dobro djelovala na cijelim ovim našim prostorima. Tako da kad bi se neka organizirala turnejica po cijeloj našoj bivšoj Jugoslaviji, tom prostoru, mislim da bi to bilo svima onako dosta i emotivno, snažno, mm-hmm. iz pozicije ljubavi da se priča o takvoj temi. Da se priča o takvoj temi. Pozorišna scena u Hrvatskoj, Srbiji, šta je to što nas spaja u ovom trenutku? Šta je zajedničko? Postoje tu neke karakteristike koje su... Pa ako ja sad izgovorim ono što mislim je u stvari, ja sam novosadski đak, tako da je to jako važno reći. Ja sam sve ono što me u stvari... Jeste bili u Subotici, je li tako? Tako, ja sam radio u Subotici u Bitev teatru isto. Također, tako da me, ja sam jako emotivno vezan za sve ovdje. Meni je pola života i dalje u Srbiji, kako prijatelji, tako i apsolutno sve što me veže. Tako da ja uvijek malo više naginjem srpskom glumištu, srpskom kazalištu i filmu. Ovdje ima više nekakvog sosa, ima više moci, ima više direktnosti. Kod nas je to uvijek nekako zavijeno. I eto, sad će me kolege u Hrvatskoj onako baš, ali evo mislim da direktni smo, vjerojatno bi se i oni složili. Iako u Hrvatskoj ima isto stvarno dobrih ostvarenju u zadnjih nekoliko godina. Dobro, hvala vam na ovom razgovoru i puno sreće u budućem radu. Hvala vam. A za kraj, sportska vest koja je obeležila ovaj 5. septembar. Košarkaška reprezentacija Srbije plasirala se u polufinale svjetskog prvenstva pobedom nad selekcijom Litvanije, rezultatom 87-68. Bila je to briljantna timska partija tima Svetislava Pešića u kojoj je svaki igrač koji je bio na parketu dao veliki doprinos pobedi. Litvanija je ograničena na daleko lošije izdanje od onih u pređašnjem toku turnira. U borbi za finale Srbija će se sastati sa boljim iz okršaja Kanada-Slovenija koji je na programu u sredu od 14.30 po srednjoevropskom vremenu. Moguće da će Srbija ovom pobedom obezbediti i direktan plasman na Olimpijske igre u Parizu 2024. To će se dogoditi ukoliko u četvrtfinalnim utakmicama Kanada pobedi Sloveniju, a SAD Italiju. I ovom vešću završavamo današnju emisiju. Naše sadržaje pratite na našem portalu i na društvenim mrežama. Prijetno večer!